Planinare iz svih krajeva Srbije Stara planina je dočekala ogrnuta maglom, kao da je želela da im poruči da se ona ne prilagođava ljudima, već ljudi moraju da se prilagode njoj. Ipak, negostoljubiva planina je ostavila pozitivne utiske na one koji su hodali njenim stazama. Nismo imali baš puno sreće, bila je magla, međutim, to su 100% lokalci naručili da bi mi došli ponovo na sledeću tradicionalnu uspon da vidimo Staru planinu, jer ovog puta nismo videli ništa, ali generalno poslužilo nas je vreme, makar nije padala kiša, bila je magla, ali teren je fantastičan, naravno ja volim te livatske terene gde su verovatno pogledi divni i veličanstveni, ali eto, nismo imali prilike da ih vidimo, ali bože moj, sledeće godine, mislim, u dobro je vreme napravljena akcija, ako bude u isto ovo doba, eto nas ponovo. Prošle godine smo isto bili, baš kada je bio isto ovaj uspon staza na Stare planine i moram priznati da je bilo mnogo lepše vreme. Kako se doži sad utjeci, pogotovo zbog toga što vas vreme nije poslužilo? Treba i ovo doživjeti. Mislim, sve u svemu lepo. Ja sam treći put ovde, prošle godine, pretprošle, i tako nije loše i sad bilo malo vreme, je gadno. Po povratku sa krova Srbije, planinare je čekao fantastičan planinarski pasulj. Recept nam otkriva doktor za pasulj Predrag Jovanović. Ovakav pasulj se pravi sa puno ljubavi. Dragan Beatović, predsednik planinarskog društva Babin Zub, kaže da vremenski uslovi planinarima ne predstavljaju problem. Oni vole prirodu, planinu i osvajaju njene vrhove po suncu, kiši, snegu i magli. Ovakvi uslovi na Staroj planini nisu ništa neobično. Staze, ko staze za nas planinare, one mogu da budu mokre i vlažne i po magli i suncu. Tako da, današnji dan i danas planina, Stara planina nam je pokazala svoje čudi, svoje vrednosti, ali Bog me i opomenula nas da vodimo računa kako po njoj hodimo. Danas na toj stazi prema Mižoru je krenulo preko 160 planinara iz 21 planinarskog društva i kluba i 3 udruženja građana iz različitih mesta. I od Vršca, Zrenjanina, Beograda, Smedereva, Jagodine, praktično do Niša je bilo planinara na ovoj akciji. Iz planinarskog društva Babin Zub poručuju da će sledeće godine treća republička akcija stazama Stare planine biti malo izmenjena. Naime, uspon na Midžor biće organizovan sa drugog pravca. Kojim stazama će se to planinari kretati naredne godine, za sada je tajna.